Gospodin Aleksandar Vučić. Molim predsednika Republike da nam se obrati. Izvolite. Poštovani potpredsedniče vlade, dragi Miloše, Kasija, Pavle, Tijana, Ljiljana, hvala vam što ste ovde. Pavle, ti samo takav nasmejan da budeš. Hvala vam što ste ovde. Žandar Miloš Jevremović je oličenje svih vrlina koje očekujemo od ljudi koji čuvaju našu zemlju, koji čuvaju našu državu. Svoju dužnost obavlja časno i profesionalno. Naša zemlja, Republika Srbija, kao i porodice Miloša Jevremovića, moraju da budu ponosni na ovog čoveka. On je u isto vreme i heroj i žrtva u jednoj tragediji koja nije izmakao ni naš Beograd. Ta tragedija je globalnog karaktera i naziva se terorizam. Ta pojava sobom povlači određene konsekvence kakve ranije u prethodnim vekovima nije. Ti ljudi koji provode najteže akte protiv sigurnosti i bezbednosti doživljavaju sebe kao velike zvezde. Čovjek koji je izvršio ovo nedelo sličan je svim onima i iz Sjedinjenih Američkih Država i širom Evrope koji misle da time ostavljaju neki veći i značajniji trag od traga običnog zločinca. I bezumnik koji je samostrelom zamalo ubio Miloša Jevremovića je to mislio. I svi oni imaju nešto zajedničko. Misle da su popularni, veliki, zvezde i kroz svoje videoklipove izlažu planove. Ti ljudi uživaju u svojim zlodelima i zato je potrebno da imamo ljude koji su u stanju da nas čuvaju, da štite poredak, da štite sve ljude u našoj zemlji. Zato nam je bio potreban neko poput Miloša Jevremovića. Njegova reakcija je bila visoko profesionalna. Bio je smiren, eliminisao je pretnju, ali tek onda, kada mu je život bio ugrožen, sačuvao je objekat i ljude za čiju bezbednost je bio odgovoran. Za nas je veoma važno da zaustavimo promociju nasilja. Promociju nasilja od onoga što vidimo na ulicama do onoga što vidimo na društvenim mrežama. I to nije lak zadatak. Suočeni sa pretnjama sveopšteg rata u današnjem svetu, terorizmom, morat ćemo dalje da jačamo naše snage bezbednosti. A ovakvi primjeri, ljudi poput Miloša Jevremovića, moraju da budu oni na koje ćemo se oslanjati u toj teškoj i veoma opasnoj i okrutnoj borbi. Naši ljudi moraju da budu prisebni, strpljivi, trpeljivi, ozbiljni, odgovorni, veoma dobro obučeni, izuzetno profesionalni i oni to mogu da pobede. Naš zadatak je da Srbija bude jedna od najbezbednijih zemalja u svetu, jedna od najbezbednijih zemalja u Evropi. Naš zadatak je da naše ulice budu sigurne, da zaštitimo, sačuvamo i ljude i objekte. I zato je važno da i svojom pažnjom, da i svojim odnosom ulažemo u budućnost ovih ljudi, da oni tu budućnost imaju osigurano i za sebe i za svoje porodice, a onda da od njih tražimo da izvrše najteže moguće zadatke. Zato hoću da se zahvalim i vašoj porodici, Miloše, hoću da se zahvalim vašim komandirima, komandantima, svima u Ministarstvu unutrašnjih poslova, svima koji su vas podržavali i koji su bdeli pored vaše kreveta, ne znajući kako će sve da se završi i brinuli o vašem životu i znali koliko ste veliki posao uradili, da im se zahvalim da imamo još takvih žandarma, da imamo još takvih čuvara mira
da ima još takvih čuvara budućnosti, bezbednosti i sigurnosti naše zemlje i potpuno sam uveren da ćemo u tome uspeti. Naš zadatak je bezbedna i sigurna Srbija. Hvala vam, Miloše. Ovo je najmanje što je država Srbija mogla da uradi, ali vam ovo, kao što su vam rođenje Pavle i Kasije doneli novu vrstu odgovornosti, ja da vam kažem, saznao sam i Pavle i Kasije dobit će brata ili sestru zasigurno, tako da je to još jedna divna vest i za porodicu, svakako i za celu našu zemlju. Dakle, ja samo bih vam ukazao na činjenicu da i dobijanje ovakvog ordena je dodatna odgovornost za vas, ali i dodatna obaveza. Na svakom mestu vi više ne predstavljate samo sebe i ne predstavljate samo žandarmeriju, već predstavljate i državu Srbiju u njem najvažnijem smislu te reči. Tako da siguran sam da ćete nastaviti da se na takav način ponašate vama, vašoj porodici. Želim sve najbolje, a mi smo srećni, ponosni što imamo vas, vaše komandire, vaše komandante, ljude za koje je Srbija i profesionalni zadatak svetinje. Hvala vam najlepše, živela Srbija. Hvala predsjedniče. Ukazom predsjednika Republike od 11. jula 2024. godine, ordenom zasluga za odbranu i bezbednost prvog stepena odlikovan je pripadnik žandarmerije Miloš Jevremović, koji je zadobio teške povrede prilikom obavljanja službene dužnosti ispred ambasade države Izrael. Za nadprosečno, uzorno i časno izvršavanje dužnosti i zadataka u oblastima odbrane i bezbednosti. Molim predsjednika Republike da uruči, a gospodina Miloša Jevremovića da primi odlikovanje. Izvolite. Čestitamo gospodinu Jevremoviću i molimo ga da nam se obrati. Izvolite. Poštovani predsedniče, cenjeni ministre, dame i gospod, stojim pred vama danas sa velikom čašću i ponosom, zahvalan ovom izuzetnom priznanju koje mi dodeljujete. Ovo je priznanje koje nosi duboko značenje ne samo meni, nego i svim pripadnicima žandarmerije i Ministarstva unutrašnjih poslova. Hrabrost nije samo osobina pojedinca, već odraz snagi i podrške zajednice koje stoji iza njega. Zato bih želao da se zahvalim svoj porodici, predsedniku, ministru, svim kolegama, doktorima i medicinskim radnicima koji su bili uz mene, pružajući neophodnu motivaciju i podršku. Hrabrost, požrtvovanost i predanost su osobine koje ću nositi sa sobom i u budućnosti, nastojeći da budem dostojan ovog priznanja. Na kraju želim da poručim svima da hrabrost dolazi u mnogim oblicima i da svaki čin hrabrosti, ma koliko se činilo malim, može imati ogroman uticaj. Hrabrost je u svakome od nas i zajedno možemo graditi bolju i sigurniju budućnost. Hvala vam još jednom na ovoj velikoj časti. S verom u Boga, živela Srbija! Hvala gospodinu Jevremoviću, poštovani predsjedniče Republike, dragi gosti, ovim je ceremonija dodela odlikovanja završena. Hvala vam. Na najbolji način odgovore na svako pitanje. Dakle, ova nedelja je za nas iz mnogo razloga važna. U sredu putujemo u London, gde će biti sastanak Evropske političke zajednice, dakle 45 plus 1 lidera evropskih država i entiteta i predstavljaću zemlju našu tamo. Interesantno je da se odigrava u isto vreme kada je izbor
najviših predstavnika Evropske unije, pre svega Evropske komisije, ali za nas prilika da razgovaramo i sa onima koji su u Evropskoj uniji već imamo zakazane bilaterale sa predsednicima i premijerima najznačajnijih evropskih zemalja. Po prvi put mislim da će imati bilateralu i sa na ovakvom samitu, dakle naravno ima sam ih više, i sa novim holandskim premijerom. Još nisam siguran kako se izgovara i kako se čitaju dva O, pretpostavljam kao O na holandskom, ali na dači jeziku, ali da. Sa francuskim predsednikom i sa mnogim drugima. Očekujem još važnih sastanaka, važnih susreta ove nedelje koje ne mogu da vam potvrdim, jer još nije sve utanačeno, još nije sve dogovoreno. U svakom slučaju, kao što sam već rekao više puta, mi ćemo se truditi i boriti da do kraja leta, do početka jeseni, postavimo stvari koje će značiti ubrzani razvoj, dalje napredak Srbije za najkasnije desetak dana. Očekujem i početak, zvanični početak proizvodnje i u Kragujevcu. Još ne mogu tačan dan da vam potvrdim, ali vam rekao da u veoma kratkom roku će se to dogoditi, što je velika vest i za našu proizvodnju, za našu privredu, za naš bruto domaći proizvod, što je velika vez za svakog građanina, jer na osnovu toga mi možemo da donosimo odluke o povećanju plata i penzija, i to je ono što značajno snaži našu zemlju. Tako da, kao što smo sad imali dva dana u Egiptu, sada se pripremamo za Evropsku političku zajednicu, bit će mnogo, mnogo važnih, verovatno neki od najznačajnijih sastanaka posle toga, pa zatim imamo velika otvaranja, dakle kamene temeljce od otvaranja aerodroma u Nišu, kamene temeljce za Ariston u Nišu, rekao vam već za Kragujevac, da to sve su to stvari koje će se odigravati u narednih 10 dana. Mnogo velikih i važnih vesti, mnogo teškog i napornog rada, ali ja sam srećan što je to tako. Izvolite ako imate neko pitanje. Neko pitanje. Dušan Morović, televizija Pink, svoj predsjedniče Sarajevo nastavlja sa Aravom Bušovićom kampanjom. U jednom prilogu na federalnoj televiziji, emitovani prilogu su bosanski političari, analitičari, vas označili da se koristite propagandom kako bi opravdali učešće Srbije u genocidu u Srebrenici, takođe za slobodnu Bosnu, Bogdan Bogdanović, koga su označili kao najpoznatiji srpski disident, koji izjavio da je pitanje vremena kada će se u Bosni i Hercegovini dogoditi pokolj i da gospodin Dodik čeka samo vaše zelenog svetla. Drugo pitanje odnosi se na pitanje litijuma, odnosno na izjavu predsjednika Slobodne Pravde Dragana Đilasa. On je izjavio da litijum nije srpska nafta, niti to može da bude. Sada kako vi komentažete tu izjavu s obzirom da je Dragan Đilas i njegova stranka potpisali ugovor sa Energetikom Dobšom i Dobšom? Što se prvo pitanje tiče, očekivana kampanja, sve ono o čemu sam govorio, što sam opisao i napisao na onoj tabli, mogli ste da vidite istinito svake tvrdnje samo dva sata posle završetka moje konferencije za novinare. Bukvalno kao po komandi, sve su uradili onako kako sam opisao. Sve. I u Sarajevu, i u Podgorici, i u Zagrebu, i u Prištini. Sve. Od Adoša, bez ikakve razlike u odnosu na ono što sam rekao da rade. I neće se to promeniti, naravno. Ja nemam ništa protiv toga da oni vode tu kampanju. Kada ne možete se pohvaliti ekonomijom, onda morate da vodite tu vrstu političke kampanje. I nemam problem sa tim da budem gromobran za sve udare na našu zemlju i da budem ja taj koji je kriv. Okej, ako im je tako lakše. Inače, Srbije nema u genocidu u Srebrenici ni po jednoj presudi, dakle, i to lažu, kao što lažu i sve drugo, od snajpera do toga da se ništa u Srebrenici nije dogodilo pre 9 godina i da smo mi to samo inicijativno izazvali nekakve sukobe i ne znam ni ja što sve. Ali dobro, neka one rade svoj posao, mi ćemo svoj.
Dve i po godine slušam priče o tome kako ćemo negde da zapoderemo nekakav rat i tako dalje. Dve i po godine lažu i posle dve i po godine nastavljaju zato što vide da se čitavom tom poretku laži približava kraj i onda su sad još nervozniji i pokušavaju da to iskoriste. Vi ste pomenuli izvesno gospodina Bogdanovića. Vidite u kakvu situaciju vi nas dovedete. Ne vi, vi ste i častan i pismen i ozbiljan mladi čovek. Trebalo bi da komentarišem jednog notornog narkomana, narkodilera, tipa kojeg, kako to rade strane službe? Dakle, svi sećate da su oni meni na England ili British School of Economics, nije ni važno, kada sam bio u Londonu, prilikom moje prve posete, pripremili zamku i doveli mi Sandulovića u publiku gde umesto njega govorila advokat, jer on nikad nije ni jezik onih za koje radi naučio. Dakle, da mi objašnjava da ja progurnim najvećeg srpskog opozicionara, čovjeka koji samo što me nije oborio s vlasti i tako dalje, on dobio 0,1% ili tako nešto. Ja se ubih tamo dva sata objašnjavajući, lažete ljudi, izmišljate, nije vredalo. E tako vam je i ovaj nekakav disident i tako dalje, reč o propalici jednom uličaru najgore vrste, čije bi sad tvrdnje ja trebalo da negde na bilo koji način tumačim. Tako vam strane službe rade, nađu najgori ološ, bukvalno najgori ološ. Nisam upotrebio lošu i tešku reč, jer mi znamo o kome se radi i naše bezbednostne službe znaju o kome se radi. Dakle, najgore, bukvalno talog društveni, ucenjuju, vi ćete da govorite to i to, jer niko u svetu ne zna ko je taj, šta je taj, piše nešto B, B, A, B, M, M, N, N, nije ni važno, važno je samo da izgovoriš nešto protiv Vučića. Ne zanima me šta priča ni on, ne zanimaju me čak ni njegovi nalogodavci. Nisu mnogo važni. Ne želimo da ratujemo i neću da se pravdam bilo kome zbog jedne normalne stvari. Za razliku od svih tih koji bi da optužuju Srbiju, a koji ratuju svakog dana. Koliko je to pokvareno inverzno. Oni koji su u ratu i oni koji neće da zaustave rat, bi da optuže Srbiju koja nije u ratu i koja neće da ratuje. Da bi da ratuje. I da nikada ne kažu izvinite. Što se tiče drugog pitanja, ja srećom svoje stavove nisam menjao. Nije čovek magaras da se nikada ne menja. Ali ako se niste promenili od 2006. kada ste doveli i dali Rio Tintu pravo ne samo istraživanja, već i eksploatacija, 2017. i 2021. kroz svoje izjave, pa rekli da je Rio Tinto nešto velika šansa, velika prilika i da je pitanje možemo li mi ovde ili ćemo sve da izvozimo sirovinu ili ćemo nešto i ovde da ostavimo kroz katode, baterije, hoćemo li imati proizvođača električnih automobila i tako dalje. A onda dve godine kasnije kada vam se učini da bi to moglo možda da vas vrati u igru i pri svemu tome vaš prvi na listi, baš u gradu gde bi to trebalo da se dogodi u Loznici, prodao zemljište ili njihova porodica prodala zemljište Rio Tintu. A baš i vaš sekretar prodao za 717.000 evra to zemljište. I vi da nam držite pridike oko toga. Složit ćete se, nema baš mnogo smisla. Ja mislim da je to velika prilika za Srbiju, ali mogu odmah da vam kažem, dakle, i radim svakoga dana na tome, jer nije lako sa strancima, posebno najmoćnijima i najvećima, pregovarati o tome. A kad kažem, govorimo o stranim vladama, jer mi hoćemo da obezbedimo ceo value chain, hoćemo da obezbedimo veliki raz za Srbiju, ogroman raz za Loznicu, veliki raz za Srbiju. Jednog dana će nam ljudi biti zahvalni, kao što su nam već danas ljudi zahvalni, što ih nismo slušali ni oko Beograda na vodi, ni oko brzih pruga, ni oko mostova koje smo gradili, a ne postoji ni jedan projekat za koji su oni bili, pa su ljudi na kraju krajeva, nemojte se ljutite, zahvalni što im ni onaj deterđent nije radio koji su ubacivali u ovu prelepu fontanu na Slaviji. Dakle, od tih malih stvari do ovih velikih, dobro je da nismo slušali one koji uvek pronađu razlog da budu protiv nečega, nikada nisu ni za što. Dakle, pokušat ćemo da napravimo najbolje moguće stvari za Srbiju, ali ono što je za mene najvažnije kao predsednik, to je životna sredina, to je život običnih ljudi u Jadru i Rađevini,
I verujem da ćemo, ukoliko ovo budemo da uspostavimo na onakav način, a realno je šta god da radite, da negde za 4 godine se otvori rudnik koji bi bio podzemnog karaktera, a mi verujemo ne bi ugrozio ništa i nikoga, ali moramo za to da vidimo sve ono što je moguće i da dobijemo garantije najviše moguće iz Evrope da će životna sredina, ekologija, život običnih ljudi biti u toj meri sačuvan, a sa druge strane izuzetno unapređen novcem koji mogu da zarađuje, novim poslovima, novim zapošljavanjima, dakle, ali rekao bih neuporedivo većim platama, primanjima, nego što je to slučaj danas. Ako to uspemo, onda ćemo sasvim sigurno ići u to, ako to ne uspemo, nećemo. 2, 3, 4 godine do otvaranja rudnika imate svakog dana da proveravate, a najmanje je u ovom trenutku 4, ako se ne varam Ivice. Dakle, najmanje 4 godine je do otvaranja rudnika, svakoga dana da proveravate kakvo je stanje životne sredine, kakve su posledice i tako dalje. Dakle, hoćemo da sačuvamo Srbiju, ali istovremeno hoćemo da iskoristimo nešto i da napravimo ogroman pomak u rastu Srbije, u njenom industrijskom napretku, da ono što bi svi drugi iskoristili, da mi na najbolji način za svoju zemlju iskoristimo u krajnjoj liniji, čak i za ceo region. I kao što vidite, ja nemam potrebu da vređam bilo koga, već na ozbiljan i odgovoran način odgovaram. Čak ne moram ni imena da izgovaram. Izvolite. Ponovit ću pitanje ako se nije čulo, da ne brinete. Da. Dakle, prvo pitanje je veoma ozbiljno. Zahvaljujem se gospodine Gajiću, a sve posle toga odgovarat će Ivica Dačić, jer ja već kasnim na nove zadatke. Ali mi je drago, gospodine Gajiću, sa N1 da ste postavili to pitanje. Reč je o tome, posle pitanje, vi me dopunite ako pogrešim, jer želim da ga čuju oni koji nas gledaju. Dakle, posle atentata na Donalda Trumpa, novinar N1 je pitao gde je granica između slobode izražavanja i ugrožavanja političkih lidera, uključujući i mene ovde u Srbiji. Tako da ja to razumem i neću da budem zlurad pa da komentarišem kako mene odmah videste u toj ulozi nekoga na kog bi bio izvršen atentat, jer ne bi bilo fair, znam da to niste mislili. Naravno. Nisam ni bio. I zato ću da vam da odgovorim na ozbiljan način. Vidite, ja mislim da tu jasna razlika postoji u kojoj ste uglavnom vi pravili grešku. Nikada vas nisam zbog toga ni tužio, niti progonio, samo sam ukazivao na to, na bilo koji način. Samo sam ukazivao to ljudima uvek. O čemu se radi? Kada neko u programu vašem kaže i opsuje mi majku, ne možete da kažete da je to sloboda izražavanja. Ja tom čoveku nisam opsovao majku i nisam ništa uradio. Možete kažete, nije baš pristojno. Ali tražimo da taj čovek nastavi normalno da radi i to je sve okej. Nije baš logično da se to radi. Nije normalno da kada neko kaže deco bih mu tuširao uranijumom, pa kako bude, da vi kažete da je taj ugrožen, zato što sam ja rekao, pa nije baš lepo to što biste mi deco tuširali uranijumom. Zamislite da je neko rekao od nas za vas da bi vas trebalo tuširati uranijumom. Šta biste rekli, jeste li ugroženi ili niste? Rekli biste da to nema ni u jednoj zemlji na svetu. Ja ću da vas podsjetim na kampanju oko krvavih košulja. 7-8 meseci su trajale demonstracije u Srbiji zbog jednog udarca koji je dobio Borko Stefanović, koji nije ni lider opozicije, niti bilo šta, u nekom selu kod Kruševca. Uhapšeni su počinioci, osuđeni na zatvorske kazne, sve.
Sve policija i država uradila kako treba, mi svi osudili to. Tada ste govorili, neću da živim u zemlji u kojoj je nasilje takvo i takvo. Neću da živim u zemlji u kojoj se ovakve stvari dešavaju. A hoćete živjeti u Evropskoj uniji u kojoj se ranjavaju i vrše atentati na političare iz pištolja, a ne tako što vas neko gurne ili udari. Hoćete da živite u Americi tamo gde se vrši atentat na najznačajnijeg opozicionog lidera koji je na domak pobede na izborima. Pa je to tamo demokratija, a ovde je diktatura. Samo vas podsjećam na to kako se različiti aršini upotrebljavaju. Ili ćete da mi napišete, kao što ste napisali, kako je Vučić jednu plemenitu izjavu majke Srebrenice, gde očekuje da me Allah kazni, preokrenuo u nešto drugo. Šta sam preokrenuo? To je valjda lepo kad neko kaže Bog će te kazniti ili Allah će da te kazni. Ja ne mislim da jeste. Dakle, ta granica postoji, ali da budem precizan, nikakve, što se tiče mene, nikakve zakonske sankcije niste trpeli do sada, niti ćete. Niste ih čak trpeli ni u tom smislu da odbijam saradnju sa vama, da odbijam da vam odgovorim na pitanje, na svakom mestu i u svakom trenutku vam odgovorim na pitanje. Čini mi se toliko revnosno, toliko fair, toliko pošteno, da nikada ne možete se pohvaliti da one koje ste podržavali i koje podržavate su tako smeli i hteli da se odnose prema nekim drugim novinarima koji bi im postavljali najobičnija pitanja, a nisu im rekli ni da ih Allah kazni, ni da im decu uranijumom polivaju, niti bilo šta drugo. Dakle, vi svoj posao nastavite da radite. Moj vam je savet da biste imali više kredibiliteta, da bi vas veći broj ljudi slušao, razumeo šta vam je želje i namera, da imate malo uravnoteženiji pristup i malo veće poštovanje prema onima o kojima ne mislite najbolje. To je moj savet. Gotovo sam siguran da ga nećete uvažiti, što u političkom smislu meni donosi veliku prednost. Hvala vam na tome i to je sve što mogu po tom pitanju da kažem. Što se tiče pitanja za sukobe unutar SNS-a, to nije moje pitanje, to je pitanje za... Ja o tome mogu da govorim samo kao član stranke na forumima stranke. O takvim stvarima se... To je velika stranka. U svakoj porodici imate sukobe. Ne mislim bilo šta da pravdam i bilo koga, jer je za mene apsolutno nedopustivo da vi govorite o svojim porodičnim i unutar stranačkim problemima u javnosti. O tome se govori na stranačkim forumima. I siguran sam da će i predsednik stranke i svi ostali zauzeti stav po tom pitanju. A nikada nisam bio oduševljen onima koji misle da su toliko važni i da sve mogu, pa misle da je potrebno da iznose porodične ili stranačke sukobe u javnost. Nikada to nisam, niti ću razumeti, ali to je njihova stvar u krajnjoj liniji. SNS je jedna velika porodica. Do sada ste jedno 150.000 puta rasturili i razbili SNS. Svaki put kad bi neko izašao zato što nije postao ministar ili zato što nije postao neko i nešto, evo, gotovi su, evo, ne znam šta se desilo, evo da vas obavestim, Petre, na današnji dan, SNS samostalno uz to da ljudi znaju da sam uz SNS, je preko 51%, kao pojedinačna partija, što nikada nije bilo u savremenoj istoriji Srbije. Samo da to imate u vidu. Nikada. On je hteo da kaže da je tako bilo 90. godine, to je dok još, ili 91. to je dok se još partije nisu osnovali. Oni su već prve većinske počeli da gube, prve većinske počeli da gube izbore gde je trebalo 50% da dobijete u drugom krugu. Što se nama, kao što ste videli, ni ovoga puta nije dovoljeno, ali svakako dugo. Najmanje 33 godine takav slučaj nije bio u Srbiji. I to nema veze sa tim da li su pojedinci neki ovakvi ili onakvi. To ima veze sa idejom, to ima veze sa verom ljudi u napredak. Ljudi su mnogo ljuti na mnoge funkcionere, i SNS-a, i SPS-a, o partijama koje su protiv nas da i ne govorim, ali ljudi znaju ko su i ko je buldožer, i ko je bager, i ko su ljudi koji bi trebalo lopotu da nose, i ko su ljudi koji rade vredno na napretku Srbije, i oni se time rukovode. A ne
kafanskim pričama i čapraz divanima. Hvala vam, Ivice, molim te da nastaviš, ima još pitanja. Sve najbolje vam želim i sve.